за ружу выпить. I ljudi, zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu Impresivno sa Ružom Popić. Danas nismo kod Pavla u studiju, danas imamo malo drugačije okruženje i ova i sledeća emisija će biti u malo drugačijem okruženju, s obzirom da idemo na more, tako da mogu da vam najavim sada premijerno, tako da specijal iz Egipta ćete gledati u sledećoj epizodi Impresivno. A danas je tu kao moja gošća, influencerka, od skoro voditeljka, neko ko je jako dugo na ovoj YouTube sceni i mislim da ćemo danas o svemu i svačemu pričati. Moja gošća danas, Vanja Veljić, dobrodošla! Dobrodošla! Ispalila sam se i stvarno. Bolje te našla. To je sindrom hype televizije. Kad dođeš i kažeš dobrodošla, da ti kažeš dobrodošla. Dobrodošla, zbunila sam se. Bolje vas našla, hvala ti što si me pozvala. Dugo su nas ljudi tražili zajedno, zato mi je jako drago. Da, pa pipi. Tražili su mi da dođeš. Mene samo pitaju jesi ti sa ružom u svađi. Ja sam samo čekala poziv, ćutala sam fino i mudro. Jesi dobila poziv? Pa dobila sam poziv. Pa, očekivala si poziv da pa, sam naravno, dobila. Pa naravno, očekivala sam. Pre nego što krenemo, moramo se zahvalimo našim sponzorima emisije. U pitanju je VIP, pošto se u studiju ne puši. To su nam omiljeni sponzori. Tako je, u studiju se VIP-uje. Tako je. O, vidiš što smo naučili. Pa, vidi, zato što i ovo su i moji sponzori malo. Nisu samo tvoji, ga malo su i moji. Tako da, hvala. Moramo puno da im se zahvalimo. Hvala i, puno. Gledat ćete nas u sledećoj epizodi sa njima na putovanju. Tako je. Oh, odakle početi? Koliko si, ti si, već ovo ti je šesta godina na YouTube-u, peta ili šesta? Šesta. Šesta. Da, šesta. Kako se desio uopšte početak tebe u ovom celom, u ovoj celoj zbrci? Koliko ti od 1 do 10 mrziš kad te to pitaju? Pa ja ne mrzim, samo sam tu priču ispričala 160 puta, ali kao, bude mi drago da se vratim. Bude mi drago da se vratim u to vreme. Meni to bude, ja sam poslano, ajde samo da, ali evo, samo za ružu. Ja sam počela kada sam završila osnovnu školu i kretala u srednju na tom raspustu. Moj drug je krenuo da snima i ja sam ga zvala da idemo napolje, a ja sam pre toga snimala klipove, ali sam ih brisala. Dobro. Znači nisam ih izbacivala na YouTube, gledala sam tebe, gledala sam Zoranu, gledala sam Vinu, Janu, Mariju. Imali ste tada onaj skup vas 3-4. Da, sećam se. E, da, nešto tako je bilo. I uglavnom ja sam posle toga otvorila kanal. Malo posle toga, negde u junu. Meni se sad i godišnjica, 6 godina, da. O, svaka čast. I uglavnom, otvorila sam kanal i krenula sam da izbacujem 3 klipa dnevno. 3 klipa dnevno? Da. Dobro. Jer je meni to bilo u tom momentu ultra zanimljivo i imala sam sve ideje, sam pokupila, napisala ih, imala sam svesku za YouTube, što sad nemam, a tad sam imala, ali dobro, svesku sa svim idejama, cijelim planovim programom, sve sam snimala, ono, bukvalno, u istom danu, editovala, nisam ni editovala, bukvalno, znači molim vas, editovala, izbacivala 3 videa dnevno. Onda sam imala pauzu od mjesec dana, jer sam bila na moru i nisam imala internet. Mm-hmm. Ali mi se za tih mjesec dana nakupilo dosta pratilaca, jer sam ih napunila sa videima. Imali su šta da gledaju i kontent je bio u tom momentu zanimljiv, jer su to bili tagovi, holovi, favoriti, vlogovi. Znači, to je bio taj kontent tada. Ko što bi ja volila da i dan danas taj kontent. Što je to bilo lepo vreme. Što je to bilo ovako. Znači, sad... Znači, i lep. Da, i lep. Nedostaje mi, majke mi. Ja nekad i dan danas znam da uzmem uveče kad lagnem, pustim neki Zorin stari vlog. Zato što me bukvalno vratimo ono, u detinjstvo. Detinjstvo. I uglavnom ništa, ja sam tako krenula i posle ono, raslo na Balkan Dew Festu. Onda sam dobila poziv za Balkan Dew Festu, sam bila presrećna. Jer je bio prvi Balkan Dew Fest na koji ja nisam bila pozvana, tad ste vi bili i gledala sam se, ono, bila pratila, jao, blago njima, jao, predivno. I sledeći Balkan Dew Fest ja izlazim na spisak, ja kao, what, kako, jebate. Bila sam, Bila sam ono presrećna, znači sećam se te sreće, stvarno sam bila presrećna, ono lumpovala. Imali smo ono glasanje, sećaš se? Kako ne? E, imala sam 20.000 glasova, bila sam u top 3 devojke tad. Znači bila sam ono kao A čekaj, jel imaš razliku sada i tada kad se vratiš malo u to, u entuzijazmu, u tome kako si grizla radila? Da, ima velika razlika, ali problem je što nas je sve pokosilo, sve onako trendovi, drame, pregledi, na nezasluženi pregledi tačnije. Sve nas je to jako pokosilo i izgubila sam volju i želju za nekim normalnim kontentom. Sada kada snimam, to radim isključivo jer se meni snima.
Znači, isključivo, bukvalno, da padaju cigleva, znači da me mole, mole me inače, ali ne snimam. Ali isključivo radim zato što, eto, nedostaje mi kamera i tako to, sad ovih dana snimam vlogove sve vrijeme. I to radim baš zato što mi je nedostajalo to. I zato što sam sad krenula raditi na televiziji, pa mislim da će im biti zanimljivo možda malo nešto drugačije od mene, da proprate nešto drugačije od mene. Zanimljivo mi je trenutno u životu. Ja mi je zanimljivo u životu. Dešava mi se mnogo toga. Stvarno nisam ni očekivala, ali ova 2021. Već kad si pomenula televiziju, sad malo skačemo s teme na temu. Kako se uopšte desilo? Danas si izbacila svoju prvu emisiju, tako da evo javno ti čestitam. Hvala. Ako niste, obavezno pogledajte na Hype TV-u sa mamom. Da, emisija se zove Zamajavanja. I nastalo je tako što mene Hype zvao, još kad su oni otvorili svoj kanal, tačnije kad su ne otvorili kanal, nego kad su napravili svoju televiziju. Ja sam tada za njih napravila onu prvu reklamu koja je išla svuda. I tada to nije bilo niti ništa sponzorisam, niti iz neke koristi, jednostavno ja sam to uradila iz neke zanimljivosti, jer sam kapirala da će biti nekad nešto od njih. A ja sam tu bila kod njih kao na televiziji. I meni je tako padalo na pamet da ja napravim emisiju s mojom mamom. I onda sam ja ušla u jedan projekat, sasvim slučajno i sasvim spontano, iz tog projekta sam ušla u novi projekat i iz tog projekta sam došla do Hype-a u novu redakciju, gdje sam se upoznala sa direktorom i gdje sam upoznala ljude i gdje sam ja rekla, ja hoću sada svoju emisiju. Prvo je bio plan da ja imam jutarnji program svoj. Što je meni bilo onako malo too much. Što? Jer bi to moralo da bude ono kao svakog dana, sve bih morala da znam novosti, bila bih sama. I onda sam ja razmišljala nešto, ajde prije tog jutarnjeg programa, da napravim nešto, neki talk show. I ja sam shvatila da mnogo malo ljudi imaju dobre odnose sa mamama. I da jednostavno mnogo dece meni traži da ja snimam video sa mamom, da bi ih moja mama savjetovala. I vole moju mamu. I na taj način sam ja, od svih tih komentara i svega toga sam ja došla do ideje da snimamo ja i moja mama. I da će to biti top bukvalno jer žena je stvarno ko rođena za televiziju, znači ja sam se izgubila u prve tri emisije, tek sam se možda danas opustila, pošto sam danas snimala treću, tek sam se danas opustila u treću i kao bila sam okej, u prvoj emisiji pogubljena, nisam spavala noć pre toga. Mama, ništa, ona je spavala sve u 16, a došla je kao da je najspremnija osoba ikad. A sad, pošto je tebi Maja od početka podrška, kako je uopšte Maja reagovala kad si došla i rekla, e mama, znaš šta, ja bi sad da mi imamo zajednu emisiju? Ne, ona je bila fazonu može. Ništa, a bukvalno nije bila, jer ona sve tako prihvata. Ja naprimjer kad mi nešto kažeš kao je, možda se desi to i to, ja sam već tamo. Znači, već se to je desilo. A moja mama ti je ono fazonu kao, možda se desi, aha, dobro, ili kad kažeš, dešava se, dobro, ono dok se to ne desi, to ti nije. Ali sad kad se desilo, ona je, jao, super, gruva, stalno kači istorija, luda je, sad je prezanimljivo i njoj nešto novo radi u životu. Ono, tako da mi je drago i da sam preko mog posla donela njoj dodatnu zaradu i plus njoj donela nešto što ona stvarno voli, jer ona stvarno, od kad sam ja krenula se bavim ovime, svi su joj pričali kako je ona stvarno za to. I moja mama išla na glumu i pre i voli kamere i voli medije i sve to. Je li ti Maja najveća podrška? Jeste. Ona mi je najveća podrška, tata i... Ovo gospođetina ovdje iza, najbolja drugarica. Oni su mi stvarno najveća podrška. Teodoru sam čak budila u 5 ujutru, ako ste vidjeli na mojim storijima, zato što nisam mogla da spavam od streme. Nije se baš pokazala kao neka drugarica, ali dobro. Šalim se, ustala je. Boga mi ustala i isprskala me vodom. Ali dobro. Dobro, to tako najbolja drugarica inače rada. Ajde, dobro. Spavala sam u mokrom, samo šta, ne vez. Lagano. Dobro, lagano. I uglavnom, ona mi je stvarno najveća podrška, mama, tata naravno, baka isto, ali od ostalih ljudi stvarno ne. Jel si imala nekad sputavanje od okoline, od ljudi? Pošto ja znam da si na samom početku imala onako u jednom momentu da su baš onako udarili sa hejtom, kao što smo svi prošli. Tebe su baš isto ko klinku koji mene udarili. Kad si je negde bilo najteže, kad si najviše osjetila... I kako ste se nosila sa tim? Imam dve situacije u kojima je bila najteže. Prva jeste kada je lik neki dečko sa svojim tatom snimio hate video, reakcija na moj video o meni.
A drugi susret sa najvećim kao hejtom jeste kada me jedan portal zvao da dam intervju i oni su sat vremena pričali sa mnom i sa mojom mamom. Posle mesec dana izlazi intervju, sve kontrarečeno i sve, nije rečeno ništa ružno, ali je rečeno na totalno način da publika koja čita da me ne predstavi taj portal u pravom svetlu, nego totalno neki drugi način gde sam ja čitala komentare, jer verujete da sam ja dobila temperaturu i da ja nisam išla u školu u 4 dana. Pa šta je to toliko pisalo? Ja se ne sećam sad u tom momentu, ali to je mene mnogo povredilo jer su to bili stariji ljudi koji misle da sam ja to nešto što nisam. Znači oni su tu u glavnu stvar stavili taj video moj koji ima 2 miliona pregleda, već koji se svuda spominje kako se ja šminkam za školu. Što je taj video? Taj video je najpopularniji na ovom kanalu. Mislim, ima i to. Je li mi neki razlog ili? Zato što sam se šminkala ko budala, stvarno. A stvarno, ja kad sad pogledam taj video, meni je taj video smiješan. Ali izvini, ima 2 miliona pregleda. Ima 2 miliona pregleda. Šta danas sve izlazi pa imam po 2 miliona pregleda? Pa dobro, ja imam više nego neke pesme, tako da... Šta mi fali, izvinite. Prozivajte, samo mi prozivajte. Čekaj, je to negde bio prvi kao susret sa medijima, to kad je izašlo ili si imala iskustva pre toga? Ja mislim da jeste čak. Da mi je to bilo... Ja imam jako slabo pamćenje. Ja sam tu Ružici rekla odmah čim me je pozvala u ovu emisiju i rekla pričam o retrospektivu. I ja sam rekla, restisao sam koliko ja slabo pamćenje imam. Ja imam Alzheimer u 21. Tako da ne znam šta ti nije jasno. Ali nastaviti sa pitanjima, možda i ubodam nešto. Jedan bitan deo tvoje karijere je tvoja, da kažemo, prva javna veza. A jaj, jesi mogla da izbjegneš to? Ne, zato što je to jedan lep deo tvoje karijere i negde želim naravno da se vratim na to. Prva! Pa im, pošto si imala dve. Prva, a i to je veliki deo tvog života. Da, ja sam sad shvatila, naprimjer sad smo dolazile i Teodora do tebe i snimala sam vlog u kolima. I krenula sam da pričam šta sve planiram da uradim do kraja dana i ja između ostalog do kraja dana planiram da se vidim sa dečkom. I ja sam sad ovako krenula da kažem i onda sam rekla, i da se vidimo sa nekim društvom. I koliko je zapravo teško da mi sakrijemo od njih. Naprimjer, ja sad ne želim više da niko zna za moju vezu do nekog momenta dok ja to ne odlučim i to je to. Znači, dok se ne budem udala, ako Bog da. Ako Bog da. Iako da neće da se bude. Ne bi. Uglavnom, to je moja rečenica. Uglavnom, znači, ja sad ne želim više da delim veze javno i to sam tako rešila, ali koliko je to zapravo teško, ne znam evo kako si ti uspevala, pričom si ti u jednom periodu stalno i vlogove snimala, ali ja, na primjer, evo, ja sam sa mojim bivšim dečkom živjela godinu dana skoro zajedno, mislim. Sa ovim poslednjim? Da, znači, mi smo bukvalno bili 24 sata zajedno, znači, on je tokom dana po gradu, završavamo svoje obaveze, ja sam isto. Popodne se nalazimo u stanu, blejimo, to je to, spavamo, ujutru se budimo i opet svako se razilazi. I ja sad razmišljam, kad bih ja sad snimala vlogove, kako bih ja sakrila nešto od tih ljudi, mislim kao, jer nisam imala tad vremena da snimam videe, jer bih morala da otkrijem opet nešto da nisu bili upućeni. Jako je teško sakriti privatan život i podijeliti to. I zato ja sebe ne krivim što sam podijelila te dve veze, jer... sam ja mnogo iskrena i mnogo teško lažem i ne znam kako, evo ja sam sad, ja ne znam kako da ja slažem ljude da ja ne idem s dečkom, nego idem s drugom, ne mogu, kako ja ne idem s dečkom. Znači, dobila sam ekskluzivo zapravo, da imaš dečka, je li to bila suština ovog razgovora? Imam dečka i lepo mi je. Jao, to će biti naslov, naravno, to će biti naslov. Što sam htjela ti kaži, malo smo pobegli s teme, reci mi tada. Je li ti on bio najveća podrška? Pošto je to bio sam tvoj početak i negdje tad si, ja mislim, bila u najvećem hajpu. Koliko je njemu bilo teško da se nosi sa tvojim popularnošću, tvojim životom, fanovima? On se jako dobro nosio. On se stvarno jako dobro nosio i bio je uvek tu. On je bio bukvalno meni kao i vozač, i dečko, i drug, i sve, stvarno, znači ja tad nisam imala položaja, on je mene vozio sa sastanka na sastanak, sa snimanja, na Balkan Tiju Festu, ono se sve vozio, mislim šta, stvarno išao svuda sa mnom, i to je bila jedna stvarno dečija ljubav, i bilo je lijepo, eto, dok je trajalo, i to je to, nemam ništa stvarno loše da kažem za tu vezu. I to je mnogo lepo kad, mislim, tako pričaš na takav način o svojoj... Naravno, pa ja njega i dan danas gotivim, on je meni jedna jako draga osoba iz prošlosti, to je to kao neko mnogo draga, mislim, ne znam samo žagar, mislim, kad moji roditelji ga gotive i dan danas.
Jel ti pomogla to što si izbacila javnu vezu negde za kontent, za publiku, pošto ljudi to obično vole da gledaju? Koliko ti je to značilo, a koliko ti je odmoglo? Dosta mi znači. Ja, na primjer, znam da iskoristim, to dečka. Na primjer, kada mi treba za neku reklamu, a nisam sigurna kako će proći, ja onda ubacim njega. I ja sam 100% sigurna da to prolazi, kako god okreneš. Sljedeće moje pitanje je bilo da li misliš da je neki dečko bio s tobom, iskoristim. Možda sam ipak ja bila s njima. Da li misliš da je neki momak bio s tobom? Pa meni je moj bivši dečko priznao da je on sa mnom bio na početku zbog toga što sam youtuberka, što mu je to zanimljivo, što nikad nije bio s youtuberkom, ali da se kasnije zaljubio mene. Imaš dva naslova. Imam dva naslova, dobro. Ajde sad već kad si spomenula tog bivšeg dečka, hoćemo da kažemo šta imamo da kažemo o njemu. Brate, ako si imala nešto da kažeš, izvoli. Ja pitam tebe, ti si danas gost, ja sam voditelj. Ja zbilja nemam šta da kažem. Ostaćeš bez... Ne, stvarno nemam šta da kažem. Publika koja prati mene, neka prati i njega. I svi vide već sve. Sve je jako jasno, mi smo raskinuli, odnosimo, čuli smo sa kojih stvari koje su nam trebale oboma i to je to. I tu stavljamo tačku. Bitno da ste srećni sad. Da, ja sam stvarno jako srećna i ispunjena i mislim da je neke stvari, na primjer tad kada smo raskinuli, bila sam jako tužna i naravno sve to što ide sa tim, ali sad shvatam da neke stvari se dese s razlogom. Ja sada, ovih mjesec dana, nisam prestala da radim oko sebe i na sebi i karijeri i milion jednu obavezu sam imala. Ja shvatam da ja ne bih imala vremena u tom momentu i za njega i za to i ja bih se verovatno otarasila karijere u tom momentu. Što ti znaš mene, ti znaš kakva sam ja i uvek idem srcem. I jednostavno dobro je što se to desilo jer sam konačno se malo aktivirala i pokrenula se i sada u ovom momentu samo želim da nađem nekog ko će me podržavati u karijeri, gurati me u karijeri i voleti. Znači, samo! Ja se stvarno zvuči kao da tražim mnogo, ali to su stvarno sitnice, ljudi. Ja želim samo da me ta osoba mazi, pazi i samo da me podržava i da mi nestaje na put. I to je to. Tako i treba. A reci mi, čekaj, jedan bitan deo tebe je to što si smršala koliko? 20 kg? Da, 20 kg. Aj mi samo reci taj moment kada si ti prelomila, rekla, sad je bilo dosta, sad ćemo da smršamo, da treniramo, svaka čast na tome. Hvala. Kako si prelomila da se to dogodi? Pa prelomila sam se tako što sam se bila zaljubila u tog bivšeg dečka. On je bio sa sve nekim. Jesi uradili ti nešto zbog sebe, ne zbog dečka, majko moja? Znači, ali ne, posla sam ja sam prvo krenula u teretanu čisto da bih njega ispoštovala. Znači, to je bilo u tom momentu čisto, nisam ja ni razmišljala da ću ja smršati. Dobro. A šta si mislila, majke ti? Ja sam mislila kao ići sam u teretanu, ono, neće ona zove izdržati ni mjesec dana, znači samo da se riješim teretane. Bukvalno sam bila, jer meni je teretana u tom momentu bila obaveza broj 1 tokom dana i najduža obaveza, jer sam ja išla u teretanu neku jako daleko od mene zbog njega, jer smo išli zajedno. Onda dok se vratim, dok se istuširam, dok jedem i sve to, to je meni jako dugo trajalo. I meni je to bilo, kapir zauzimalo mi je ceo dan, ja sam bila pozvano mjesec dana i paljpa, znači, nazove ćemo sigurno raskinuti, to je sigurno. Ja kad uđem u vezu, dobro. Dobro, okej. I kao posle toga ću, prestanem teretanu, kakva je teretana, ja nisam kašiku podigla u životu, bre, teretana. Molim lepo, znači... Nisam ušla u teretanu nikad u životu, sem da je reklamiram. I ja onda umeđu vremenu primetim na meni da me ljudi hvale da u tih mjesec dana kako je prošla, jel te, nismo raskinuli. I primetim da me ljudi hvale i ja kažem, i ja krenem da pazim na ishranu jer kao neću da, kad već treniram, da ne pazim na ishranu, nego kad se već maltretiram, ajde ono, da se s razlogom maltretiram. I kad je to krenulo da daje rezultate, bila sam, mislim, presrećena sam i dalje. Mislim, stvarno, ponosna sam. Volila bih još, naravno, ja sebi vidim 101 manu. Ja sebi vidim 101 manu, znači, pa to se možda ne vidi, ali ja sebi vidim 101 manu, hoću da napravim obline neke i tako to. Ali, eto, o tom potom, trenutno nisam trenirala dve nedelje jer nemam vremena.
Već kad smo kod toga, nemaš vremena. Pa šta se to toliko sprema kad nemaš vremena? Ja nemam vremena. Znači, emisija je problem bila, zato što mama i ja putujemo obe. I jednom nedeljno ide emisija i morali smo snimimo 3 emisije za nedelju dana. I to je pakao, jer prvo mi moramo da nađemo goste, da spremimo emisiju, da smislimo igrice, da organizujemo studio, sve ljude tamo. Tako da je to stvarno jedan proces. Druga stvar, ja imam još jednu emisiju na Hype-u, koju vodim onako posebno, tako da... Koju? City, to je, tome? City, to je kao tokom nedelje, kao ekskluziva šta se dešava, onda ja samo vodim kao voditeljka, jel da? I plus radimo na seriji jednoj. Ohoho! Da, i sad treba da nastavim da pišem scenariju za tu seriju, pošto smo napisali tipa nešto, imamo par epizoda, ali biće to mnogo dobra serija, biće na... neću da vam kažem, ali biće teenage. Ajde, malo. Teenage! Teenage serija. Ja želim da me zovete u jednoj epizodi, barem da se pojavim da kažem zdravo, ja došla. Zdravo, ja sam molim te, jer meni je životna želja da u takvu neku teenage seriju, da tako nešto se pojavim. Ne, pojavim nešto kao tipa Elite, nešto na tu foru kod nas, jer nema kod nas, a imamo mogućnost, imamo jaku produkciju, Hype. Imamo jake ljude iza sebe, jake firme, tako da stvarno možemo napravimo mnogo dobru stvar. Onda znaš da je ova epizoda da dolazi na Hype, pošto se ja prebacujem na Hype. E, pa top, pa top, pa top. Ova epizoda, ne, pa dobro, super. I posle toga, spremamo i mnogo toga još sa sve Hype-om. Ja stalno svaki dan smislim nešto novo, znači mog direktora boli glava više od mene, ja mislim. Čovjek mi je juče napisao, nisam te ceo dan video i evo si na televizoru. Ja rekao, ne možeš da pobegneš od mene, jednostavno ne možeš, kaže, promijenit ću kanal. ja kad promenim svoj kanal. I tako. Tako da, eto, kod mene svašta novo, hoću da putujem također što više mogu, hoću da se zaljubim što više mogu. Jel može ljubav i karijera zajedno? Ne znam, reći ću ti kad... Ti znaš da ja nikad nisam bila u fazonu ljubav i karijera, uvijek sam više vukla ljubav, ali sada je prvi put da ja želim i ljubav i karijeru. I da malo više čak griznem za karijeru. Hvala Bogu. Samo ću da kažem hvala milom Bogu već jednom. Hvala milom Bogu već jednom. Imam dobrog menadžera, šta da ti kažem? Imaš, jako dobro. Ti znaš. Pošto se približavamo u kraju, reci mi neki planovi za dalje. Pozodi, ispričak, bok te sve. Hoćemo tu da stavimo... Tu ćemo stavimo tačku, zato što to od koga je dosta i previše. I sama, znaš, kod mene, kao jer imaš planove, pa snimit ću vlog. Hvala ti puno što si bila danas moj gost. Ja se nadam da ti je bilo lepo. Mi smo malo iščeskale. Brzo nekako, brzo mi je prošlo vreme. I meni, nadam se da ćemo putovati, da ćemo još snimati. Idemo za 3 dana na more, rekli smo ljudima. Pa, ako dobijemo vizu, idemo. Ne budi pesimista u životu, idemo na more preki. Ti si pesimista, ja sam optimista, uvijek je tako bilo. U ovoj situaciji sam ja optimista, ti si pesimista. Ja sam pesimista, da. Ali ja se pakujem, ali sam pesimista. Hvala ti puno što si bila danas moj gost. A mi se vidimo sljedeće nedelje na istom mestu, u isto... To jest, ne na ovom mestu, vidimo se u drugoj državi, tačnije sljedeće nedelje, ali u isto vreme. I moram još jednom se zahvalim VIP-u, što je uvek tu sa nama. A mi se vidimo sljedećeg utorka. Ćao! Ćao!